vidimo koliko ima Aco Brajković, koliko ima Sofija. Aco ima, da vidimo, 706 hiljada dinara, Sofija 195 hiljada dinara. Treća igra, vrlo odlučujuća. Ostanite dalje sa nama, vi gledate Veliki izazov. Treća igra, poštovani gledalci i poštovani takmičari, znate kako se igra, da pogledamo prvo asocijacije, pa onda vi licitirate kompletnu sumu koju imate na raspolaganju. Ajmo da vidimo. Prvo asocijacije, da vidimo šta se krije iza pitanja. Harry Potter, Zov prirode, Odise, Žalba, Springfield, Sve se menja, Dajana, Junaci, Bajke, Nekad i sad, Beethoven. Vreme. Lagano završujete. Ste gotovi, Aco? Yes. Dobro. Sofija? Aco, imate još 1000 dinara. Molim vas, prosledite to negde. Sofija, vi ste gotovi? Da. Dobro. Aco, jeste? U redu. Idemo odmah. Idemo odmah na prvo polje. Može, Harry Potter. Ajde, da vidimo šta se tu krije. Vidimo kako ste licitirali, Aco Brajković 51.000, Sofija 1.000 dinara, znači Aco prvi odgovara na ovo pitanje koje glasi. Pazite, Aco, kako se zove glumac koji igra Harry Pottera, vreme sad? Daniel Radcliffe. To je tačan odgovor. Daniel Radcliffe. Daniel, da, dobro, Daniel. Što vi rekli Danny? Daniel. A, Daniel, dobro, nisam vas razumio. Idemo dalje. Otvaramo sledeće polje. Zov prirode. Idemo redom. Zov prirode. 51.000 Aco. 34 Sofija. Aco prvi odgovara. Pazite dobro. Patka gače. Peto kukuriče. Sova huče. Šta radi Soko? Vreme sad. Soko klikće. Kako? Ne bih tu onomatopeju imao. Dobro. Tako je, Soko klikće. 136.000 za vas. Idemo dalje. Odisej, može. Da vidimo kako ste, boga mi, 102.000 licitirao Aco, Sofija 16.000. Odisej, glasi pitanje. Kako se zove jednooki kiklop koga je Odisej oslepeo? Vreme sad. To je kiklop koji se zove Polifem. Polifem, i to je tačan odgovor. S obzirom da ste sav novac licitirali ovoj trećoj igri, još uvek neću namerno da pozovem da imamo koliko imate sad, Aco, koliko vi, Sofija. Idemo dalje. Da vidimo, to je žalba, ako se ne vrlo. Tako je, žalba. 101.000, Aco, 2.000, samo Sofija. Aco prvi odgovara. Pitanje glasi. Koji naš pisac je napisao knjigu Žalbi? Vreme sad. Tender. Tender u redu, pitanje vredi 101.000. Aco želi malu pomoć svojih kolega tenderaša. Da vidimo šta oni kažu. Filatelista pod brojem 3, 0. I Jorganđija 0. Sram vas bilo. Da vi meni sad trumirate našeg Acu Brajkovića. Šta kažete, Aco? Očigledno da ne znaju tačno. Ali propozicije su takve da vi morate da odlučite ko ovde zna, ko ne zna. Filatelista. Filatelista. Da li zna, odnosno da vidimo, da obeležimo. Jorganđija, zna, ne zna? Ne znam. Filatelista, ne znam. Dobro. Pošto ne znaju tačan odgovor, mi odmah prelazimo na Sofiju. Sofija, imate vi pravo da odgovarate na pitanje. Koji naš pisac je napisao knjigu Žalbi? Danilo Kiš. Danilo Kiš. Ne, to je netačan odgovor. Tačan odgovor je Momo Kapor. Momo Kapor, dobro.
Ja mislim da komentar nije potreban. Sve znamo, u redu. Dobro, Aco, znam da se malo nervirate, da se te sad prisetili. Ne, malo. Ali dobro. Springfield, može, čuveni Springfield. Može. Može, 51.000, Aco Brajković, 2000, Sofija. Da vidimo šta nam dolazi iz Springfielda. Koju seriju je stvorio Matt Groening? Vreme sad. Simpsonovi. Simpsonovi, kaže Aco Brajković, i to je tačan odgovor. Stanje. Ajmo da vidimo koliko ima Sofija, koliko ima Aco Brajković posle, odnosno, ono je sredina igre, treće igre. 563.000 dinara, Sofija, 0 dinara. Dajte malo podrške za Sofiju. Sofiju, nemojte da bankrotirate, molim vas. Trudite se. Ako bankrotirate, ne možete da uđete u četvrtu igru. Da vidimo šta nam je ostalo. Sve se menja. Da vidimo kako ste licitirali ovo polje. 56.000 Aco Brajković, 11.000 Sofija. Pitanje glasi. Koji filozof je rekao Pantarej? Vreme. Pantarej ili sve teče Heraklit. To je tačan odgovor, tako je. Ma malo nas mučite, Aco. Neizvesnosti malo. Pa dobro znam da vi hoćete da napravite malo tenziju, da bude zanimljivo i gledalcima ispred malih ekrana, ali skrećem pažnju gledalcima da Sofija preko puta sebe ima jednog od najboljih kvizomana kod nas, tako da ako se pravi neka lista najboljih među najboljima, Aca je u samom vrhu. To kažu, naravno. To vi znate ili... Pa to zna, ne, to znaju naše drage kolege, jer vi dolazite na testiranje. Ne možete vi tek tako da dođete u kviz, tako da postoje ona rang lista kod nas. Dobro, da vidimo šta je sledeće. Dajana, može Dajana? Može. Može Dajana. 61.000 Aco Brajković, 51.000 Sofija, šteta. Aco, prvi odgovarate na pitanje, da vidimo kako glasi. Kako je glasilo devojačko prezime princeze Dajane? Diana Spencer. Diana Spencer, to je tačan odgovor. 173.000. Ajmo dalje. Sledeće polje koje otvaramo, a nadamo se da će tu biti Sofija negde. Junaci i bajke. Junaci i bajke. Vidimo kako ste licitirali ovo polje. 101.000 Aco Brajković, 16.000 Sofija. Slušamo pitanje i slušamo Acu. Hansel i Greti kod nas su poznati kao... Ivica i Marica. Zašto niste sačekali negde 10 i 15 sekund? Pa da malo da bude malo zanimljivije. Ivica i Marica. Može se nazvati da ovaj deo kviza se zove Mačke i miša. Da. Nekad i sad, ajmo da vidimo nekad i sad. Borba Mačke i miša, ostavit ćemo za kasnije. 51.000, Aco Brajković, 50.000, Sofi, ali... Sofija, Aco Brajković je više novca ušao u ovu treću igru i ima prvi pravo da odgovara. Kad bi mogli da promenimo pravila kviza, odmah sad bio bi najsrećniji svet. Aco, pitanje glasi. Ne, samo želim da budem džentlmen, ništa više. Nekada se ovaj grad zvao Karanovac ili Karanovac, a danas? Zvao je se i Rankovićevo, a danas se zove Kraljevo. Kraljevo. I to je tačan odgovor. Pre nego što otvorimo i poslednju asocijaciju Beethoven, samo da vam kažem, ako Sofija posle ove treće igre ostane sa 0 dinara, to znači da je bankrotirala i neće ući u četvrtu igru, nego Aco Brajković ima pravo da bira sledećeg izazivača ili, naravno, da odustanete ili da nastavite dalje učešće u kvizu, jer već je Sofija drugi izazivač, tako da ste vi već odavno šampion. To je sve jasno? Da. Ok. Da vidimo kako ste licitirali. Beethoven. 81.000 Aco Brajković, 11.000 Sofija. Pitanje glasi. Kako se zove... Znate odgovor? Naravno. Pročitajte vi pitanje, molim se. Kako se zove jedina opera Ludviga van Beethovena? Dobro. Postoji... Kako? Čekajte, ajde, krenite malo sad. Ma, interesujem. Ajde. Pa za tu operu on je napisao... Vreme, čekajte, vreme. Da, ide vreme. Dobro. Napisao je 4 uvertire za nju, zove se Fidelio. Dobro, ili imate još neki tu sad... Ne, mogu, ništa, stojete, da. Bravo, Fidelio!
A mislili ste da će biti dosadan kviz, ali mislili ste? Pogledajte kakav je ovo kviz. Ovo je veliki izazov. Ovo je šampion, Naco Brajković. 1.403.000 dinara. 1.403.000 dinara. Pošto je Aco Brajković pobedio, znači, evo, bankrot, definitivno, proglašamo Sofije, nažalost, šta da radimo. Nećemo ući u četvrtu igru, zato što ste bankrotirali, ali videli smo da Aco Brajković ovoga trenutka na svom računu ima 1.403.000, je li tako? Tako je, tako piše. Dobro, Aco, na vama je sad da nam kažete, da li želite da vidite ko je treći vaš izazivač? I ko će sesti preko puta vas? Znate da imate sada velike šanse da nastavite dalje. Imamo i novac u banci. Koliko imamo novac u banci? Evo, Bojana će mi pomoći. 284.000. 284.000. Punit će se to sigurno. Velike su vam šanse, naravno, da pobedite svih sedam izazivača. Eto, ja malo navijam i za vas. Mada moram priznati da mi je Sofija bila onako omiljena u ovom kvizu. I meni je omiljena. A vi sad recite. Šta želite, Aco? Možete da odustanete, da odete sa 1.403.000 dinara, a možete i dalje da nastavite učešće u kvizu Veliki izazov i dalje sam u visokom naponu. Dobro, možda ću razočarati publiku, možda ću razočarati gledalce u svom rodnom Arilju ili kolege na poslu u sudu, ali ja ću odustati. Mislim da je ovo sasvim pristojna cifra za mene. Jedan veliki aplauz za Acu Brajkovića. Aco, bili ste fenomenalni, ali verujte mi, Evo i publika sad obačujem. Mogli ste da ostanete dalje, jer mi želimo stvarno da takmičari koji imaju znanje poput vas, a malo pre sam rekao da ste jedan od najboljih kvizomana svih vremena. No, tako kažu. Ne kažu, nego kažu da to statistika tako kaže i kažu rezultati. Šteta, mogli ste mnogo, mnogo više para da osvojite u kvizu. Mogli ste da rešite svoje stambeno pitanje, mogli ste da otvorite i neku svoju firmu. Mogli ste, sve ste mogli. Novo delo, da, sve ste mogli ovako, dođite nam ponovo, bio Aco Brajković, učesnik, fenomen učesnik kviza, veliki izazov, prijatno. Sofija, izvolite. Hvala na podršci. Kako da ne, Sofija, uvek kad su dame u pitanju. Sofija, ne, ovde. Ovde, Sofija. Ovde, Sofija, nemojte, molim vas, da napuštate se. Pa ako ste bankrotirali, to ne znači da sad napuštam. Vidite, sad je upražnjeno mesto, odmah iskoristite tu poziciju. Molim se jedan veliki aplauz za našu Sofiju Ikonić. Ja mislim da vam više odgovara ova pozicija, tako? Pa, ne znam, pokazat će se. Vidjet ćemo sledeći četvrtak, pošto je ovo kraj našeg večerašnjeg kviza, poštovani gledalci, nadam se da ste uživali. Imali smo fenomenalnog Acu Brajkovića koji je osvojio 1.403.000 dinara. Fantastična suma, ali fantastično znanje pokazao Acu Brajković. Nadam se da će Sofija sledeći četvrtak biti mnogo, mnogo bolja i da će imati slabijeg izazivača, navijem za vas, Sofija, nemojte da brinete. Ovo je bio kviz, veliki izazov. Hvala i vidimo se sljedećeg četvrtka. Prijetno. Hvala, publici. Hvala.